Nakon svađe u pušionici, Dalila je otišla u svoj krevet, a za njom je došao Filip car, kako bi nastavio da se svađa sa njom. Filipe, skloni se od mene, ne trebaš mi ovde, ja sam tebe izvređala, ispljuvala, ne ti mene. Došao si da praviš dramu, rekla je Dalila. Sad u ovoj situaciji, slušaj me bre, provocirao je car. Problem je u tome što ja ne dozvoljavam da svoju nervozu prebaciš na mene. Dođeš samo da me zagrliš i tražiš pare. Ušao si kao kabadahija i još me nazivaš kobilom. Govorila je Dalila. Njih dvoje su se sve vreme raspravljali, a onda je Dalila rešila da se skloni od cara i napustila je belu kuću.